Ti si meni dobio kila, a Lutko? Če si ti? Oj, stari moj, oj. A? Lutkica moja. Oj, nemoj se, evo se sam. Lutkice moja. A? Lopo moj. Lopo, on je blizu. Stari moj. I kako ljubica, gledaj, gledaj. Zvao tvoj gazda, bivši, a? Lopo je jedan. Ti si jedan lopo, jes čuo? Dobre. Sad je još jedan lopo veći. Drži je dosta. Šta je bilo što je bilo? Pa riješio ono. Opustio se on, ono prilazi. Kako poravna zvuk. Jel možete svaki s jedne strane staviti i onda samo tomu da... Često, da. Malo opet. Što je? A? Je li... To je bilo...